ovi koji ne treba na televiziji, što treba da ih bole baš ona stvar. Za apsolutno sve, kamo li Napolje. Ali ne, Zvezdan je najgori. I uvijek će biti. Sam mi pokazao ovdje da su, baš, ja bi sad ovim ljudima pomagao, ne znam što, da nisu svesni. Jer oni misle kako se zove da smo mi u realitiju, što smo u realitiju, pa da ne trebaš da pokazuješ dobre stvari, da samo... Bože me sa čuli, ja ne znam što su ono što je ono. Pa ne, ali su. Ići i sedmica i osmica, pa ću... Ću me ih učiti. To bolje možemo. Samo me povezano pričam i trbunjam. A bušo je dobro. Svaka čast, svaka vam čast, vi ste stvarno svaka vam čast. Majke mi. A tek za Anđelu, ona je za ovo, je za nju kao... Njoj je ovo... Cijel sve. Svađa na lazište odbila, odbila, a ti si nemoral, a neću da te nisi vredao važnije. Ali je riječ, jesi trljala kod Zegovine? Da li je igrala, više puta džuskala? Pazite, to je svaki put drugačije. Igrala, džuskala sa Markom Markovićem. Sa Adamom Džoganijem razmenjivala cigarete i kafu, danima i družila se sa njim i na kraju nosila hranu Markoviće. Na Balkanu, na Balkanu, na Balkanu. Znači uđite i pogledajte snimak, opis ove ovde balege, sve će vam biti jasno. Toliko dovoljno sam ti dala pažnje, sve je opisao ša od tebi. Kaži od mene, da pune teba da ne možete da uđi pažnje. Skini mi se skuće. Imamo pravo da kažemo svoje... Skini mi se skuće, sad ti mene neće sedi u stavu. Beži bre. Beži bre, trudiš kad se ovo. Ajde bre. Znači da boli Zorica Marković sa Ivanom Meškovićem trljala se. Jeste. Broj dva, družila se minimum 10 do 15 dana sa Đoganijem, izgledalo kao flash i mumanje. Rekao, da si ti ne znam šta rada. To sve spada neke u nemora. Sa ovim... Ali opet sam ustao pre nego to, ali način... Da, ne, a kako drugačije? Sa porukom lepom, kao da bude nas. Treba da se ložiš, jer sam ja to uradila, ja sam samo kritična prema sebi. I to moji prijatelji su prema meni i ne mogu moji prijatelji da pobolim. That's...
Ja rekao. Da, Marija Kulić me sada optužila da sam tvoj saučesnik. Jeli? U životu nisam spomenuo njoj ni bilo koji. Ajde, molim te, pitaj. Kaže da je Zvezdan Slavnić to lično rekao. Pošto me baš zanima kakav sam ja to saučesnik bila. To govori. Da li je Marija Kulić sada rekla da sam ja bila saučesnik u pljačkama sa Zvezdanom? Da, nisu. Da si ti lično to? Ja sam je rekao, nisam buraz jebati. Da li si ti normalan ako si to izgovorio? Nije rekla. Ne laži. Ne, ne rekla. Saučesnik u pljačkama, da sam bila sa tobom. I to je Anđela izgovorila, da je Anđela i ona su pričale, da si ti Anđeli pričao. Da li si? Od reči do reči te pitam. Da si ti Anđeli pričao. Njih dve. Rekla je Zvezdane da je Anđela sa njom pričala, da si ti Anđeli rekao, da sam ja, da sam ja, da sam ti bila saučesnik u pljački. Znači večeras samo da se, da to ti i ja raspravimo. Da je to tačno, da si pričao da sam ja saučesnik u pljački. Ali ne do ti Bog. Ne, ja ti ništa, ja samo branim sebe. Ne do ti Bog. Ne dao ti Bog da si to pričao. Ja te vučem za jezik. Ne dao ti Bog slučajno. Sram te bilo, bre! Sram te, bre, bilo lažovčino je! Kako te nije sramota? A šta je rekla? Nije upotrebljava reč. Što vi čite za reč pljačka, nego da je saučesnik? Bila je saučesnik, to se smatra saučesnikom. Osoba koja poda nije rekla pljačka. Nije rekla. Rekla je, pa ne bi ja skočila, bre! Alo, alo, moma ste rekla. Moma sam rekla. Saslušaj me. Ja kući imam dvoje dece i majke i porodicu. Ja imam pravo da kažem da nisam... Nemoš da igraš ovu igru sa mnom. Ej, igraši ti. Ja kad budem počeo da igram, neće ti biti dobro ako budeš tebi. Tebi neće biti dobro. Evo tebi. Evo ja te izazivam. Evo ja te sino smrtujem. Ne, ne moraš. Da ti ne bi pričala sve šta znam o tebi. Super, odlično. Jebem li te u ustama. Mrš bre u priču, materi. A ti o meni možeš samo da lažeš. Ne, ja o tebi znam sve. Ako ti to oružje u realitiju za svoja stranja... Mene boli uvod za tebe. Onda ću ti. Šta sam ti ja češ? Onda nemoj da mi se mešaš i da lažeš. Evo je gospođa. Marija, da li si rekao pljačka? Ne. Ejoj, muž ide. Tako je. Tako je. Šta je bilo, Peco? Marija je spomenula reč pljački, potvrdila da je spomenula. Samo da te pitam, ja ovako. Da li veruješ meni ili Mariji Kulić? Pitam je li si... Ja te pitam! Alo! Tvoja devojka i ona su pričale. Ona je iznala da si ti pričao da sam ja tvoj saučesnik u pljački. Ko je pričao? Bila Anđela Đuričić. Jesi rekao? I... A jesi rekao? Ona joj je pričala. Marija, evo i rekla se da ti Anđela rekla. Da si sa Anđelom pričala. Rekla si. Je rekla da je Anđela rekla. Da, pustite s tim. Rekla. Ti si rekla da sam ja saučesnik u pljački. Marija, vi ste rekli kako je bilo i to je to. Aha, važi. Pustit ću se snimati i to je to. A ja to mislim, da. I ja to mislim. Sada. I ja to mislim. Žena koja država muškarca osuguje
samo osuđuje ga da se kocka, zna godinama da se kocka, ide sa njim, to sam rekao i u radiju, dok smo još bili u dobrim odnosima. Nije dobro, nije dobro. U Dražerovoj sebici ne bi imala prilaz kao podrška čoveku koji se leči, jer sam ja bio tamo. Tamo moraš da ideš ti, a ti si mu najbliža osoba, da išao da se leči u Dražerovu ili da ide kod doktora Vorobjeva. Ti ne bi mogla da mu budeš podrška, iako si mu najbliža osoba, automatski se eliminišeš, jer mu nisi na taj način podrška. Žena ko... Ja ću da ti kažem, jer sam se ja lečio, morala da bude osoba koja mi je bliža i koja me podržava od odrasta. Ako ti Marija pa, a on je brinao, on je brinao, više nisu mi bilo, šta si? Morala, da Čovjek, ako ti Marija kaže da je Marija to rekla, ja ne znam šta više ti ja treba da pričamo na tu temu. Niti pljačka, niti ulazi u to, njih da zanima. Hvala se stvarima koje ovdje čujem i vi. Da, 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 da. Marija ti kaže da ona to zaključuje, to je to. Mi se onda zajedno trošili novac koje je ovo sa tog posla. Rekao sam mu da imaš 40 minuta do podjela budžeta da sme... I rekla si da sam ja rekao nešto. Jel nisi pričao da sam ja saučesnik u tvojoj pljački ovde? Odakle to njima? Pretpostavka. Kaka pretpostavka? Ja sam iznao. Možda jeste pretpostavka, ali Marija je rekao saučesnik. Ja rekao nisam nikome. Okej. Ništa. Ne moraš, sve okej, Mićo. Alo. Vidi, hoću, hoću. On je rekao da sude zava ti ide i šta radi. I da sam 80% bila za sve to tu. Ja sa njim radila. Sve ćemo da mi dovedemo u redu. Nema veze, Mare, pusti kove kurac za snimak. Mariju pitam ja, da li sam ja rekao u vezi toga? Vrlo sam ja realna, Mićo, vrlo sam ja realna. Kaži mi, ja sam vrlo realna. Doslovce. Šta sad ti meni, ti meni ponavljaš peti put? Ma ja tebi kažem da nisam rekao i ona potvrđuje, ne bi rekao nikad u životu nešto tako. Nego si pričao Anđeli, Anđela i pričala Mariji. Da, ti Anđeli, da sam... I bila saučesnik u pljački, tako je rečeno. I ne, i da sam ja, da ne kažem izlaganje. Opet da kažeš, ja ti kažem ponovo da nisam to rekao. I kunem se svojom decom, da nisam i svim koga znam, ja rekao to nisam. I ako ima negde, nek se izbaci da sam rekao. Onda one lažu. A ne, ja lažu. Ljudi, još pola sata ima do podele budžeta, 30 ljudi nije pričalo. On, znači, gledaj, on je rekao njoj, zna da si jedin... Naravno, i stojim iza toga. To ništa nema veze sa tim. Slažem se, Mićo, mi pričamo šta je Marija rekao. Ali kakve veze sa Marija, brate, kad ja kažem da nije, i ona kaže da nije. Spaš, ali ona je mene ovdje napala da sam ja rekao. E, jebi ga, Zorice, sa tvoj ne zna više, pičku brevati, vidite ti ništa ne zna, pa šta tenješ onda ostalo, a što pričaš sve ostalo? Ovo što je Marija rekao. Pa, što sad ne znaš, ništa nosa, ovdje me napala sada, ti sad ne znaš, jebi mi mater, ovdje, tu ne znaš, kaži ti da nije ne znaš. Ti se ne znaš, ti se ne znaš, dobro znaš da nišao tako, ne znaš. Jebo, ti imaš još do dana, smiri se, brate. Imaš još to dana. Meni je tek muka od tvojih laži. A sve ovo je uradio... Daj, ženo, prestani mene kad nemaš...